bratstva. Ovo je miting solidarnosti celog slobodnog sveta sa Srbijom. Skupili smo se ovde da obeležimo tužnih 10 godina od NATO bombardovanja, od kada je taj teroristički, globalistički policajac napao slobodnu Srbiju. NATO nije ubio samo 4.000 naših građana i preko 10.000 ranio. Smrt prouzrokovana NATO paktom se nastavlja i danas. Tri puta je skočio broj ljudi obolelih od raka. Mi dalje trpimo posledice NATO bombardovanja.